Evo, snimam. Dobro došli u Vinelando. imamo nešto novo za vas, ja i moj dragi spojk, iliti Ivan, znači otvaramo za vas jedan specijalan serijal, povijet ćemo kako će biti, znači igramo se sa vama razne igrice, neke tako blesove što nađemo, koje nismo nikada pre igrali do sada. Dobro, neke smo igrali, evo, ovo recimo danas, znači prvi put da igramo. Ove, jako interesantna i natripovana. I sad ćete vidjeti o čemu se radi. Da. A gde je tu stvari kao ovaj mikrofon? Nazvu da govorim. Ok, ja sam ovo malo igrao, tako da znam ono osnove neke. Da, u suštini ti si prvo vazduh. Krećeš tako što si vazduh. I... Ne smiješ ništa da pipaš. Da, ne smiješ ništa da pipaš. Jer ako pipneš, desi se... Da, pukneš. I totalno je natripono, znači, baš mi se sviđa. I onda posle napreduješ kao... Trenutno, ovo je kao neki intro, samo uvod, kao da skontaš kako se uopšte igra. Da. Znači, ja samo pritisnem sad na gore i to je to. To je jedino što imam od komandi, ne možeš ništa da radiš ono. Da. Leti na stranu na koju hoće, ti samo klik ćeš. Baš je nadam. Da ostane u vazi. E, ovo je sad ovaj prolaz. Oba! Sad kao prvo. Da, ovo je kao... Igraju već 200 puta. Da, ovo je deo kao, da. Pazi! Iiii! Ali kaže, I'm not afraid of water, znači možeš da dodirne vodu. Da, jedino vodu možete piti. Kakav slag. I, i. Polako, polako! Jako je natripono. Let me guess, this cave is getting smaller. Well. Well. Ivaniću! Ne, možeš ponesiti. Čekaj. Ne! Ajde, uzbiri se. Polako. Gore još. Ne, ovo je uzbudljiva muzika. Ove, a inače, išli smo danas u Dumbo, bili smo ceo dan, udarila nas sunčanica. Wow, uspeo sam iz prve. Evo ga. E, sad idemo na sledeći nivo. Da. Evo ga. Wow, kakva kombinacija muzike. Power of Ice. Is unlocked. Unlocked. Press enter to continue. Ajde. Ajmo sad. Dobro što kaže, if your energy turns red, you can only use form ice. Znači, led uvek možeš da koristiš. Aha, to nisam ni ja skontao. A viš da možeš da kliziš? Ili da se promeniš u vazduh ili u... Kako je dobro! A fora je da koristiš inerciju, u stvari to je cijela poenta u igri. Oprati, ti sad moraš između ta dva da ovaj... A pa, ovo je samo dva, imaš još bude posle i... Bude ha, posle vidi sad i ovde. Dobiješ i vatru i vodu. U stvari kamen, ne vodu. Cool, baš je dobro. Uglavnom, kažem, bili smo danas u Dumbo i udarila si sunčanica. Sagoreli smo. Izgoreli smo. Znači, mislim, nije mi lice Yay. Izgorelo, ali... Yeah. Istopio se. Ali se istopilo. Ovako smo bili danas na suncu. Ali bukvalno imamo groznicu, imamo smo tako gledali sad. Ivan je tu gledao neke igrice, kao šta ćemo da igramo i naš ovo. E šta se skontao ovu foru, pustim se onda me podiže i onda me polako pomere u desno. Kapiraš? Još malo, još malo. Još malo. Ne moram samo do pola. Led, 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 pusti ne, led. Ne još, ne još. Evo ga. To, čalo iz prve. I sad pa sad. Ja, pazi. A fora da odeš to daje da imaš što veću inerciju. Da, da imaš da. Zalet. Whee! Bravo, čalo. Awesome. Postigo si neki rezultat što da. Je teški. Toska, I... da li me nešto pozvati?
Evo, sad imam i 100. Uj, evo te kad pre, ono. Ba to je samo uvod, ti ovo je sad. Forming stone multiple times lets you fall more quickly. To znači kao da obiš malo inerciju. Remember, you can always... Evo vidiš, sad kad si stone počneš jako brzo da padeš. Ajoj. Ej, kao trljaš se. Samo da se vratim malo pa se... Evo što ono kad se pretvorim u ovaj ice, onda nije dovoljno. Pa idem u stone, pa u ice, pa u stone, pa u ice. Oje, brate. Pa u stone, pa u ice. Pa vazduh, pa stone, pa ice. Pa vazduh, vazduh, pa stone, pa ice. E, sad sam usporio jedno. Zlatko je to. Zlatko je na to. Ne! Ideš u smaču. Kao, ideš u pogrešnom pravcu. Sliš, malo se namisliš, pa stone, tako pa... Tako se ja osjećam. Ne, ne, neću nazad. Vratili smo se na početak. Neš po žlak planet. U suprotnom pravcu se ide. Ajmo, Ivaniću. Evo, trudim se. Čekaj, da ostavim. Sada ću se popnem skroz gore, pa se pretvorim u kamen, dobijem ovu inerciju. Se vratim ovde. U bok, da sam se vratio. Pa kamen, pa leg. Je, ja ne mogu da ispratim šta se dešava. Pa kamen, pa led. Pa kamen, pa led. I... Je. Stali smo u mesto. Nemoj sad unazad. Ajde polako. To polako ide. Ovo koja koncentracija. Ne. Nemoj unazad, jebote. Daj meni da ja probam, a sam ti igraš. Daj da probam. Daj, vrate, ovo se juče štrevoj se. Malo, ono dok si ti spavao. Smorio se od toga. Pa si rekao da nisi igrao. Pa igrao sam malo. Uhvaćen sad, laži. Malo pre si mi rekao da nisi igrao u igru. Ovo ne treba ovako se prije. Igrao je dok sam ja spavala. To se ne važi, pošto sam spavala. Točo. Ajmo sad ovaj veliki breg. I, nosi me još inercije. A to, on te uspori, ne možeš ti da se penješ ono kako hoćeš. Pa sve ti zavisi od inercije, ne imaš. Da, imaš brzinu određenu. Hop. Black slow pa head lipo ti kaže. Kako je dobro. Totalno spavajući delo je ova igra. Ajde. Ajde, pa priječe nešto da mi ne uvjeti copyright. Pa bog te, evo ga. Kaži, šta, šta je sad? Sva cupaju neki. Ajmo. Stone, pa led. Bravo, čovjek. Uspeli smo. Odlično. I... Sad u nas. Opa. Cool move. Wow, to juče nisam dobio. Ajmo, čole, ajmo još malo. Još malo, još malo, još malo! Ne u tu stranu. U desno. Pa ne, vratim se malo da bi uradio kako treba. Iii, opa! Još malo! To, bravo, bravo, čole. Fire, sad imamo sve elemente. Kada ćeš meni dati da idem, ću i ja.